Jedno pitanje za početak, jedna Nena pita, da li više volite ljude ili životinje? Životinja. Je li to oduvek ili samo od ovog rata? Oduvek. Oduvek? Imate neki dokaz? Da. Gospodine Bojoviću, Da. ja prelazim pomalo na video. Donesite mi dokaz. Evo ga dokaz, da vidimo. Dokaz ovamo. Da li je moguće da će tu biti Zorica? Da. Ona ne spava, ja sam čuo da Zorica u ovo vreme spava. A? Specijalno za mini maksoviziju. Ona je znači pomerila večeras... O, bravo. Bravo. Merima kaže da li je moguće. Evo, malo se iznervirala. Zorice, ljubite čekamića? Čipni je slobodno malo. Da se ona ne uplaši kad ne čupa. Mnogo je slatko, da. I Vuče, reci mi, je li ona viče na mamu ili na tatu? Malo mi počne na jednog gospodina iz Zagreba. Između mame i tate, međutim... Izgleda da liči na strica ovog. Znao sam da će to pitanje da usledi. Bože, kako reaguješ? Malo nervozno, a? Nije. Nije, pa igra se. Da čujemo prvo, da li ćemo Prvo dobiti taj... pitanje, mi smo planirali da napravimo akvarijum. U prvoj varijanti mi sad tražimo neko proširenje. Ako dobijemo to proširenje, onda na onom mjestu gdje se nalaze jeleni, pored krokodila, tu bi napravili akvarijume i terarijume. Napravili bi akvarijume sa rekama iz slive Save i Dunava i napravili bi akvarijume sa egzotičnim ribicama. Tu bi bili naravno i terarijumi sa raznim gmizavcima. To je prvo pitanje. Nadam se da ćemo to uspjeti. Bilo je nekih pokušaja da negde neka druga organizacija napravi također akvarijume. Dokle su došli, ja ne znam. Znači vode imamo dosta i dobro volju. Sad hvali još lova i ribe. Ovo drugo pitanje, ne znam da vam odgovorimo. Majmunska posla. Majmunska posla su izgleda van kaveza. Više ih ima van kaveza nego u kavezu. Bravo, odlično. Malo smo zanemarili, evo, čovjek aplaudira, da. Dobro, mene interesuje, malo što si pitao jedan gledalac, da li ćemo dobiti akvarijum. Da li ćemo dobiti, odnosno ja mislim da Beograd već ima jedan somovnik. Somovnik i to puno somova, ali na jednom mjestu, ali nije u Zoološkom vrtu. Da, nije. Da nije pod Vukovom. Pukao je. Za Vuka jedno pitanje, samo trenutak, sačekajte, molim vas. Dragan te pita koju muziku voliš i koju pevačicu? Ja koju muziku volim? Ja volim najviše stare gradske pesme. Znači onda Zvonka Bogdana? Bravo. Ili Dubravko Nešović ili... Pa i Dubravku Nešović. Bogdanovića. Koju pevačicu nešto nisam razmišljao, volim ih sve. Razmisli pa posle. Može. Evo, bravo. Evo ovako, sad idemo u Zoološki vrt. Jel može režija da nam pusti film, a Vuk će da objasni neke stvari? Da komentarišem. Evo ovo je jedno malo jarence, alpske koze. Ovo su mladunci, Mićo, vrlo interesantna stvar, eksplozija nataliteta. To je mala Jovana. Kamilče, jeste? Kamilče. Rođena na Jovan dan. Čujem da ima strašna reprodukcija, da se rađaju, ima. Ne rađaju se. Otkrio sam zbog čega je to. Izgleda da ima izvor muške vode ispod vrta, Mićo. I da majkama jako godi, jel? Jeste. Ovo je mali tigar ili... Mali tigar, jeste. I da je veliki već bi ti bio pojeden, ili tako? Ne bi, oni su svi blagorodni. Pa, a ko je ovo što je dodirio? Ovo je poluvuk. Poluvuk? Poluvuk, polupas. Poluvuk, on se ukrštao. Evo malo se ljuti. Meda. A ovo je kninđa. Ovo je mali kninđa. Ovo su snimci iz Knina. Tada sam ga doneo. Bio je ovoliko meče. Iz Knina ste ga doneo? Jeste, iz Knina. Sad je to veliki medved, ogroman. Danas je baš bio kapetan Dragan da ga posjeti. Evo, Merima rekla da će u subotu doći, je tako? Jeste, ovo je novi majmun koji još nije izložen kod publike. A ovo je? A ovo je Pinky. Evo vidite Pinkijeve bravure. Pokaži šta znaš. Naš akrobata. komentator inače, jel? Jeste. Sve vreme komentariš. Ovo je specijalno za mini maksoviziju. Ovo je vežba da ako ga izaberu tamo kao delegata? Da. Šta je ovo dupli snimak, ja ne znam. Da, nešto dupli kada. Da. To mi od dva pravimo jednog majmuna. Evo, ovo je Zorica. Zorica, da, ona je već sigurno zaspala, jel da? A ovo je snimano kroz staklo i to je zbog tog refleks, verovatno. A, jeste.
Istina da imaš neke nastrane labudove? Da, malo mi je neprijatno, ali imamo dva labuda koji su ostavili ženke i sami su se uparili da vome. Znači, oni su... Da, kako beše to na srpskom? Možda su bioseksualci, ono bi, ali ne može. Da, jedan se zove Rok, drugi je Hudson. Aha. Stvarno. Stvarno. Pa da li je to moguće? Znači oni, šta su ove ženke odbacili, a? Odbacili. Znači evo ja apelujem na slobodne labudove, neka dođu, u Zoološkom vrtu ima puno labudica. Pitaju Jelena i Mića Vuka da li je Sami rođak nekog političara. Opet se baca akcenat na... Ja ću ih ostaviti u dilemi, možda nije vreme još da kažemo, da otvorimo karte, ali vidjet ćemo. Sumnja se na nekog gospodina? Sumnja se. Gospodine Vuka, da li znaš šta je sa bizonima koje je pre mnogo godina Tito dobio na poklon? Ti bizoni su negde u Karađorđevu, sterilni su, ne razmnožavaju se i to su evropski bizoni. Htjeli su meni da ih udrape, međutim nisam ih prihvatio. Matori su pred Božjim pragom su. Šta misliš o Bati životinji? Pa dobro, Bata, ja ga znam iz perioda ovog glume. Da, kako ne znam. Ovamo pravo da vam kažem i ne gledam. Tek prenose kongrese, nekad uhvatim neki segment na Dnevniku. Da, i on je bio ovdje gost i baš je sam pričao da ga zovu Bata životinja. Bata životinja, jeste. Branko si rekao da ga zovu Branko Kockica i tako dalje.